Gospodine Pešiću, trebalo je sutra, koliko sam razumeo, da se ovaj predmet nađe na sudu. Da li ste vi preduhitrili sud ili je to nekom dinamikom predviđeno da se danas ruši? Gledajte, mi smo ovo već unapred planirali i dogovorili sve ove radove. Što se tiče suda, to je jedan sasvim drugi postupak. Mi sprovodimo naše upravna rešenja. A što se tiče toga, vlasnici garaža, verovatno ste sa njima razgovarali, oni svoje pravo mogu da ostvare u redovnom postupku preko suda. I prošli put i sad, ponovit ću, mi unazad 3 meseca vodimo postupke i rešenja smo doneli u uklanjanju, žalili su se vlasnici, gradsko već odbilo žalbe i doneli rešenje o izvršenju, znači sve to ukupno sasvim dugo traje, tako da što se tiče nas, ovim završavamo postupak, a ovo što vi pominjete su, to je već nešto sasvim drugo. E sad ima tu nekoliko dilema koje bih tražio, montažne i ove od čvrstog materijala, ako ih tako dobro klasifikujem, to je jedno. Drugo, postoje privatne garaže, njihovo vlasništvo i postoje ove druge. Šta sa ovim privatnim garažama koje su njihovo vlasništvo? Oni kažu da će ih obeštetiti ili ne znam šta. Šta u tom... Sve garaže koje su ovde bile su u privatnom vlasništvu, ali samo objekti, zemljište je u vlasništvu grada. Tako da, s te strane, što se tiče tog što ste rekli, privremeni stalni objekt, znači vrsta materijala od koga je objekat izgrađen ne određuje i karakter. Tako da, ali sve to što vlasnici garaža navode mogu da svoje pravo stvari u redovnom sudskom postupku. Znači, vi ćete porušiti, a oni posle neka traže svoje pravo. Tako je. Mi smo razgovarali, postoji jedna dilema, zakon od 2014. godine. Katastar nije postupio, koliko sam ja razumeo, po tom zakonu i ovo se još uvek vodi kao državno zemljište, mada bi po tom novom zakonu, koliko sam razumeo i to, trebalo se prevede u privatno. Gledajte, ova parcela se u katastru vodi kao javna svojina grada Pirota i to je za nas validno. Istorijat kretanja parcele, ovo što vi sad pričate, je nešto sasvim drugo. Prilikom donošenja rešenja mi smo imali podatke od katastra koji su validni. I na osnovu toga smo i donosili rešenje. Ako znači, su... da li je ovo zemljište nekad bilo privatno ili da... kakav ne, je... zakon kaže posle 2014. da treba bude privatno. To ne znam. To već ne znam. Znači, to... A o tom potom, ako je trebalo da bude privatno, zašto nije sprovedeno 2014. do sada? Pa to katastar treba pitamo. E, to sad dobro, nije pitanje za nas. Znači vi se vodite po papirima iz katastra. Tako je, mi smo, grad je vlasnik celokupne parcele, ovo jedinstvene parcele i to je za nas. Dobro, i šta sad dalje? Ima u nekim garažama još uvek nekog materijala, automobila? Gledajte kako, znači mi smo obavestili vlasnike, oni znaju da sve to treba da uklonimo. Znači, ukoliko neko ne bude uklonio, mi ćemo to da uklonimo. Imali smo u jednoj garaži stvari koje smo natovarili, čovjek zamolio i prevezli do njegove kuće. Znači, i ovde videli ste verovatno da neki od vlasnika već prazne garaže. Znači, mi nećemo sigurno rušiti ako u garaži ima nečega što može se ošteti. Sve što je unutra, sve mora da se ukloni i onda će se pristupiti rušenju. Dalje, sledeći koraci? Sledeći koraci je uređenje ovog prostora. Sad i tu ima dilema, druga faza, oni pominju ove spratne garaže. Projektom je predviđena izgradnja parternih parking mjesta bez ikakvih spratnih ili podzemnih garaža. Gradonačelnik je to rekao u drugoj fazi. Sadašnji projekat planira uređenje parking prostora i zelenila, ali parterno uređenje neće biti nikakvih spratnih garaža za sad. Da. A šta je sa ovim objektom biblioteke? To mi smo u ovom trenutku samo ove garaže razmatrali, a to mislim. Ne, ali s obzirom na to da hoćete da proširite, da tu bude i zelenila i asfalta. Biće sve, znači... Je smeta onda ova zgrada? Znači, projekat postoji, projekat je radila naša direkcija, tako da ona je sagledala celokupan prostor. Ponovo pitam, jer ovo sklanjate ili ne? Ne. Biblioteku? Ne. To ostaje za sada? Da. Za sada ili? Za sada ostaje.